sekund da nađeš da baš nasjeti. Da se sećate za pizzu kad je bila? Evo, pali. Slušaj, ovako, pizza je ukradena, mi ne uzela pizzu. Samo sekund. Znači, na kuću se natakle ovo jeste, ja sam ovaj došla da branim Filipa, ovako, slušaj. Pizza ukradena, Nina je ukrala pizzu. 1000 dinara je palilo. Teodora i Anđelo su dali. Ja sam dala, ne znam da li je Slobodan, Sara, Vojki, neko. Ja,